Pa naravno da moram sa starim drugarima se pozdravim. A po boji glasa sam poznao ko je to. Nego Mirna, mi smo hteli da pričamo o Srbima, Vlasima, Bosancima i Vojvođanima. A boga mi i o Crnogorcima. Imamo i takvih. Ne, šalu na stranu. Ovog trenutka imamo posebnu čast i zadovoljstvo da vam predstavimo dva momka. Mislim, bili su momci nekad. Zajedno igrali, zajedno se družili, valjda su i klikere igrali zajedno. Nekad igrali folklor, a nekako situacija je tako naložila ili već ljubav prema ko zna čemu, da su to dva naša predsjednika. Karlo Đurić, predsjednik Kola Baden i Nenad Milenković, predsjednik Abraševića CH. Pa bih pozvali malo da i pitamo koju reč i da vam se obrate na svoj način. Ne, Karlo samo izgleda tako da se povredio, proći će ga to. Dobro, meni su rekli, aj Karlo izađi, reci, no onako 2-3 reči. Kaže, Karlo, kad ti počneš da pričaš, onda počneš da pevaš ovako, a ja sam onako bačanin Vojvodine, pa onda moram onako malo da zavijem. Pa oni, moji drugari, oni bi odmah ovako veslali i kaže, aj sad zapevaj nešto. No dobro, neću dugo, aj. Hvala svim gostima što ste danas došli ovde. Ona rekla, mi smo jedan put igrali, ja i Nenad, mi smo uvek bili veliki prijatelji i ostali smo veliki prijatelji. Ono što je bilo, bilo je i to je prošlost. Ja i Nenad smo uvek bili veliki prijatelji i takvi ćemo ostati. I kako sam se vratio, tako ćemo i mi da povežemo tu našu saradnju maksimalno, da uopšte ne primetite, da budemo onako što jači, što lepši za vas i za nas. Hvala vam, aj. Dobro večer i s moje strane. Ja ne znam odakle Karlu da smo mi prijatelji, da ćemo ostati prijatelji. To prvi put čujem. Šalim se. Kao što je Karlo rekao, evo, vidite, ako se nešto u životu želi, onda to može da se uspe. Mi smo imali tu želju da odradimo zajednički koncert. Evo, mi smo tu, vi ste tu. Hvala vam puno i uživajte dalje do kraja programa. Kao da prodaje osiguranje. Ajde, još jedan veliki pozdrav za ova dva momka. Vidjet ćete na vizit kartama kasnije da se obratite to da životno i ono ostalo. Ne znam ko je skuplja i ko je bolja zarada, ali okej. Ima i provizija neka, tako da to je sve okej. Ubedit će ni to vas. Šalu na stranu. Idemo dalje. Želeli smo samo da ih predstavimo i da vam se obrate, a mi imamo još šta da vam pokažemo. Imamo čak i iznenađenje, Mirna, to je za kraj jedna zajednička numera, gde smo očekivali da će oba momka igrati, ali nešto geljaju, pokušat ćemo. Uživajte!